Dobro jutro svim našim dragim gledalcima. Kolega Mariću, kako je divno kada jutro počnemo pesmom. Goran Vesić, ovog jutra sa nama, zamenik gradonačelnika, prvi gost. Gospodine Vesić, pa koliko nam je ovo falilo? Kakva je ovo to godina bila kada smo se toliko uželeli muzike, emocije, ali onih lepih emocija? Nažalost, nekako 2020. će biti obeležena po mnogo čemu lošem. Ali sigurni smo da ima nešto dobro i da je to možda danas dan pravi da izvučemo sve ono što je bilo dobro i da negde stavimo u prvi plan i da pamtimo dobre stvari. Ako neka uteha, ipak u Beogradu su najliberalnije mere, iako mnogi... Najliberalnije mere u Evropi. Jeste, zaključen je Pariz, London, Milano, Beč, novogodišnji koncert, prvi put u istoriji bez publike, samo na televiziji. Nove mere, novi život. Možda ćemo ovu godinu i zaboraviti, ali moramo dalje. Očekujemo da će korona proći. Ali evo, ovo jutro sa nama će biti celoga jutra kao bend i hvala vam na tome i uživat ćemo danas i malo u muzici, u pesmi, tako da očekujemo puno. Goran, nema organizovanih dočeka. Ima kod nas u studiju. Osim kod nas u studiju. Ne, na televiziji, možda na televiziji, na internetu, može i po kućama. Pazite distancu. To je u redu. Nažalost, nema organizovanog dočeka i to je nešto što je bio veliki epidemiološki rizik. I mi smo do poslednje trenutka čekali kako bi doneli tu odluku. To je zavisilo od broja zaraženih, ali moram da kažem i ponosno sam zbog toga da se u Beogradu ipak radi. U Beogradu su danas svi ugostitelji raditi do 18 sati, sve maloprodajne radnje, sve uslužne zelatnosti do 20 sati, radit će se sutra. I Beograd je zaista jedan od retkih gradova... Sutra radi prodavnice. Radi i prodavnice i ugostitelji, ko želi, naravno. I Beograd je zaista jedan od retkih gradova u Evropi gde se radi. I ja sam tokom poslednjih meseci imao puno sukoba oko toga. Čak su tebe i napadali. To i sami, jesu, dosta su me napadali. Ja sam se borio da rade ugostitelji i često su mi govorili da se zalažem za ugostitelje. Ne, ja sam se borio za onih 40.000 ljudi što rade u ugostiteljstvu. Za ove ljude ovde koji nisu imali posao čitave ove godine. I da pokažemo da jednostavno moramo da nađemo meru između toga da radi ekonomija i da se štiti javno zdravlje. Svi se borimo da se zaštiti javno zdravlje. Ako ne radi ekonomija, nećemo imati novca za javno zdravlje. Nećemo imati novca za lekare. Nećemo imati novca za zaštitnu opremu. I razumeli smo da noćni klubovi i diskoteke ne mogu da rade jer je to veliki rizik. Razumeli smo i da ne možemo da imamo ove godine organizovan doček nove godine. Ali s druge strane, trudili smo se i hvala na tome što su ljudi u kriznom štabu prihvatili taj stav Beograda za koji sam se zalagao, to je da se i radi tokom ovog dana kako bi zaista jednostavno privreda radila. Mi imamo 40.000 ljudi koji rade u ugostiteljstvu i u sektoru usluga. To su i konobari, i šankeri, i kuvari. To su ljudi koji imaju svoje bendove, kao što je bend ovde. To su ljudi koji treba da zarade plate, koji treba da odnesu plate svojim porodicama. Od čega će oni da žive ako nam privreda ne radi? I zato se nadam da smo uspeli u sve probleme kojih je bilo da nađemo meru između toga da se radi i između toga da štitimo javno zdravlje. I kao što vidite, imamo sve manje zaraženih. Počela je vakcinacija. Mi smo treća zemlja u Evropi koja je počela vakcinaciju. Ja se nadam da će to ići brzo i videli ste da je najavljeni dolazak preko milion vakcina tokom samog januara meseca. To znači da ćemo mi za nekoliko meseci izaći iz ovoga i svega ovoga ćemo se sećati kao nekog ružnog sna. I to je ta 2020. godina. Sigurno je bilo lepih stvari. Hajde, kako sada kada mnogi kažu samo da otpratimo ovo, samo da uđemo u novu godinu? Sad mi je rekla Meri ovde pred ulazak, vaša, rekla mi je da je čula da je neko rekao ne ulazimo u 2021. dok ne vidim trailer. Bez trailer ne idemo u narednu godinu, ali kada biste vi sada mogli da sumirate ovu 2020. Puno se i uradilo između ostalog. Jeste korona obeležila, ali po čemu ćete vi je pamtiti ako to uopšte možemo sada da... Da si manje radio, manje biti inakad. Ako me pitate na koji projekt sam najponosniji, naravno mogu bih da vam pričam o metrovu koji će početi da se gradi naredne godine, koji je finansijski najveći projekat. Mogu bih da pričam o regionalnom vodovodu Makiš-Mladenac. Ja sam najponosniji na projekat izgradnje 24 vrtića. I mi smo počeli taj projekat ove godine. Ove godine u ovom trenutku smo ili izgradili ili gradimo 8 vrtića. Završili smo vrtić u Surčinu, tamo više nema dece koja čekaju na mesto u vrtiću. Radimo trenutno, počinjemo da radimo vrtić u Kursilu i na Vračaru. Trenutno se grade vrtići u Miloja Zakića na Čukarici, u Belom polju u Brenovcu, Novogradskoj u Zemenu, Patrijarha Pavla na Rakovici i dva vrtića na Novom Beogradu, blok 62 i Bežaninska kosa. Pre neki dan smo raspisali tender za novih 16 vrtića, od kojih će se 6 graditi naredne godine, sa ovih 8
konkursom, to je 14. Gradit ćemo vrtiće u naseljima Mirjevo, Braće Jerković, zatim Leva obala Dunava, Miljakovac 3, u selu Stepojevac, u Lazarevcu i u Mladenovcu. Od ovih 10 preostalih vrtića koje ćemo graditi 2022. godine, jedan već znamo da će biti u Sremčici i kada završimo 2022. godine projekat, mi ćemo imati 24 nova vrtića. Ja mislim da se nikada u istoriji Beograda za 3 godine nisu se izgradila 24 vrtića. To je mesto za 5000 dece. Mi smo imali, verovali li ne, 2014. godine 10.000 dece na listi čekanja. 2012. preko 15.000. Sada, ove godine smo imali 3.000. Kada završimo ove vrtiće, mi više nećemo imati ni jedno dete u Beogradu koje će biti na listi čekanja za vrtiće. I to je najvažnija poruka ove prošle godine. Ja sam srećan što sam taj projekat uspeo da izguram nezavisno od finansijskih problema i toga da smo imali smanjene prihode. I mislim da je to... Ja sam najponosniji na taj projekat. Bravo, i to je zaista velika stvar. Nisam, ostao mi je... Ne, nije bio porez za mene. Samo da vam kažem, važnu stvar. Ostao mi je telefon tamo, ali imam podatak, ako se ne varam, i predsednik Aleksandar Vučić je stavio na društvene mreže da je ove godine od januara rođeno preko 55.000 dece u Srbiji, ako se ne varam, da je to brojka. I to je nešto što je... Između oslo, te mere koje je vlada donela u smislu podrške porodiljama su daju rezultate. Mi smo inače ove godine i u vreme korone povećali jednu jednokratnu pomoć koju mi dajemo porodiljama u Beogradu za 5000 dinara. I ono što sam ja posebno ponosan, za poslednjih 8 godina ni jedan jedini dan nismo zakasnili kad su bile naknade porodiljama, socijalnim kategorijama. Inače, 2013. godine zatekli smo dug prema porodiljama, penzionerima, socijalnim kategorijama od 5 milijardi dinara. Naš budžet za socijalu je 5 milijardi dinara. A pošto gospodin Marić pitao dakle pare, pa mi smo i u vreme korone, naš budžet je preko milijardu evra. Naš budžet će sledeće godine biti budžet grada Beograda. Prihodi će biti mnogo manji. Manji su recimo po našoj proceni za nekih 13%. Znači bili su u početku moje godine 1.205.000.000 evra, sada će biti sledeće godine 1.068.000.000 evra. Ako dodate da su naši budžeti naših gradskih preduzeća oko 1.100.000.000 evra, mi imamo preko 2.200.000.000 evra budžet. To je ozbiljan budžet. Mi imamo veći budžet od Crne Gore ili Bosne i Hercegovine. Mi smo veći po broju stanovnika i po budžetu od nekih zemalja Evropske unije, kao Beograd. I zaista Beograd jeste jedan veliki megalopolis i grad koji se razvija. Ja sam srećan što se Beograd u 2000-toj razvijao, 2020-te, izvinjavam se, razvijao kao što će se razvijati u 2021. godini. Bez obzira na sve prepreke i na okolnosti. Ali ono što mi je najvažnije, to moram da kažem, Beograd jesu i zgrade, i nove ulice, i novi bulevari, i trgovi, i sve ono što mi radimo. Ali Beograd je duh. Beograd su i Beograđani i oni koji krvaju Beograd. Beograd morate da osetite. Što bi rekao Momo Kapor, to je stanje stvari, to je stanje duha. I zato je važno... Čak je bila jedna profesija, ti si mlađi, ali tamo 60. godina... Duhovni. Mi koji smo iz unutrašnosti i dođe neko iz Beograda i kaže ja sam Beograđani. To je kao neka... Mi ga gledamo ovako. Kao profesija, dobro. U svakom slučaju, mi smo... Beograd je duh i Beograd je i provod, i muzika, i to, i ja se nadam, ne nadam se, nego sigurno sam da ćemo se mi u 2021. godini vratiti na to. Mi smo 2019. godine imali u Beogradu 2,2 miliona noćenja turista. Beograd se proslavio novim godinama. Svi su dolazili. Jesu, naravno. I čitave bivše Jugoslavije, iz regiona, iz Evrope su ljudi dolazili. Znaš to kad su bile ove niskobudžetne avionske linije, svi su dolazili u Beograd. I Englezi, i Irci, i Nemci. Jesu, naravno. Imali ste i veći broj stranih turista. Jednostavno, Beograd je postao turistički grad i mi živimo od sektora usluga, živimo od turizma. I zato sam ja srećan i mislim da je veoma važno da će se 2021. godine to vratiti, da ćemo ponovo imati turiste. Siguran sam s obzirom da se neće... Ipak su došli ljudi. Puna je Knez Mihajlo. Jeste, ali ne kao što je bilo prošle godine, nažalost. A naši ljudi koji žive u inostranstvu, ipak su ove mere podnošljive za razliku od onih u Evropi. Pa ja kažem, ja sam ponosan. Oni sutra mogu da idu na ručak. Mogu, naravno. U restoran. Mogu i danas. Mogu i danas na ručak. Mogu i danas. Znači, ja sam ponosan što smo se mi u Beogradu izborili da te mere budu na snazi. I što ja stvarno sa ponosom mogu da kažem, u Beogradu se danas radi, u Londonu se ne radi, u Madridu se ne radi, u Berlinu se ne radi, u Milanu se ne radi. I zato je važno da nastavimo o tome, jer... Kažem, bez obzira kako je to izgledalo i bilo je tu i svađa, moj posao je da se borim za radna mesta Beograđanke i Beograđana.
I to je moj posao. Moj posao da ljudi imaju... A često su ljudi napadali na kriznom štabu od takozvana struka, koji su bolje da se ništa ne radi, bolje da se... Ja razumem... Mi u studiju, takva je profesija, mi nismo imali pauzu i radili smo od marta, naprotiv, čak i više smo radili kao informativa da bi ljudi obaveštavali. Ali evo u studiju imamo naše drage članove kao benda, Marko i Gile su sa nama i možda su možda oni idealni sagovornici. Oni su gladni rad. Da nam kažu upravo to što vi govorite. Oni najbolje mogu da vam kažu koliko su oni izgubili ove godine. I šta su, kako su radili, naravno. Dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Evo, vi sad pratite i slušate ovaj naš razgovor i najčešće smo govorili da pored turizma, ugostiteljstva, zapravo osobe koje se bave muzikom, vi konkretno, šta ste radili ove godine? Moram da kažem da je jako teška situacija, zna i gospodin Vesić, pogotovo mi koji živimo samo od ovoga, od muzike. Mi bukvalno od marta nismo radili, nismo imali svirke, tako da sedimo, poštujemo sve, poštujemo propisane mere, ali jednostavno jako je teška situacija. I vi i vaše kolege. I upravo sada ovo što govorimo... Ja o tome govorim. Ja kad sam se raspravljala na kriznom stavku toga da se radi, ja sam mislila na njih. Zato što ljudima moramo da omogućimo da zarade. I ne možemo... Ja sve razumem. Javno zdravlje ćemo štititi i čuvamo jedne druga i nosimo maske. Svi mi imamo prijatelje koji su se razbolili. Znači, nikog od nas nije zobišto da ne poznajemo nekoga. Ali jednostavno, život ne sme da stane. I zato sam se borio ova dva meseca zaista da se u Beogradu rade ugostitelji. Ja se nadam i siguran sam da, s obzirom da, kažem, treća smo zemlja koja je počela vakcinaciju, imat ćemo preko milion vakcina, najavila je to i premijerka pre neki dan, predsednik je rekao to, a ja se nadam da ćemo mi u narednih nekoliko meseci da se brzo vratimo normalnom životu. Jer to nije Beograd. Beograd bez dočaka, Beograd bez muzike, nije Beograd. Možemo mi da gradimo i bulevare i puteve, ali Beograd je i duh. Ali to je duša. Tako je. I to je... Nepokoreni Beograd. I od neprijatelja, i od bombardovanja, i od epidemija. Bilo je samo... Svako mi je od njih teško, i ja znam koliko je teško bilo, pošto imam i prijatelje iz te branše, i zaista ovo se desilo. Dešavaju se takve pandemije u istoriju svakog u veku. Jednom imali smo i špansku groznicu, kog pre jednog veka malo više. Znači, jednostavno, da završimo s ovim i da se vratimo normalnom životu. I zato sam srećan što se danas u Beogradu radi. Danas u Parizu, u Parizu nemate gde da popijete kafu. Nemate ni u Berlinu. Ne možete ni da ručate. U Beogradu možete. Sutra će također biti radni dan, iako smo navikli da je prvi... Ko želi da mu bude radni dan, može. Šta ćete vi poželjeti sebi za 2021? Pa da se vratimo u normalnom životu. To je jedno što želim. Što da moj drug kaže, a da vam će potpuno u pravu. Rekao je, kad se vrati sve, bit ću u kafani 3 dana i 3 noći. Da nadoknadimo sve. Da se vratimo u normalnom stanju, da svi ljudi počnu da rade. Nama je prosečna plata u Beogradu sada već 638 evra. I ako bude sve kako treba, nama će do kraja ove godine prosečna plata biti 700 evra u Beogradu. Znači, ljudi moraju da dođu u Beogradu na 800-900 evra platu da bi mogli da uzimaju kredite, da kupuju stanove. To je neki presek u kome mi postajemo društvo, u kome ljudi počinju normalno da žive od svog rada. I ako nastavimo ovim putem, tako će i biti. A da bi se to desilo, mora privreda da radi. I to je, verujte mi, najvažnija stvar. Jer to je... Ja sam ponosan kad mogu da kažem da je u Beogradu prosečna plata vozača GSB 74.000 dinara. I da više ne odlaze da rade u Austriju, u Švajcarsku, u Nemačku. Evo, mi više nemamo, imamo još 90 i nešto, imali smo preko 400 vozača koje nam je dostalo, sada nam dolaze iz inostranstva, znači vraćaju se da radi kod nas. Vraćaju se oni koji su odlaze. Tako je. 74, imali smo vozača koji je prošlog meseca zaradio 88.000. A Goran, jesi sjećaš? To vam je 800 evra. Imamo prosečna plata naših radnika u gradskoj čistoći koji nose, koji čiste ulice je 55.000 dinara. Imali smo jednog od njih koji je zaradio 63.000 prošlog meseca. Ja mislim da oni treba da zarade ne 63, nego treba da zarade još više. I svi treba da imaju bolje plate. Ako se ekonomija bude razvijala, imat ćemo bolje plate. I to je nešto što je moja najveća želja, da dođemo do 700 evra plate u Beogradu, prosečne, i to je bilo zaista sredno. Pre godinu dve razni cinici su pravili šale da će u Srbiji autobuse voziti onaj ko poslednji uđe
u autobus kao putnik. Tako se govori. Sad se to promeni. Ali da vam kažem, to je nešto što ne možete da sprečete. Ako neko ima bolju ponudu da radi negde, zašto bi neko radio za manje pare ako može da radi za veće pare? Mi sa platom, ako budemo imali prosečnu platu 700 evra u Beogradu, plata vozača GSP će biti možda 800 evra. Neko ko prima u Beogradu 800 evra, da ima kuću, znači ima kuću, stan, porodicu, lakše mu je da živi ovde, jer neće mu toliko ostati u inostranstvu kad sve plati što ima, što mora da plati. Znači, mi moramo polako, i to je najveća, to je najvažnija stvar za koju se Vučić bori. Mogu Vučića da vole, da ne vole, mogu da priče ovako. Vučić je podigao ekonomiju, doveo preko 200 fabrika u Srbiju i svi građani su živjeli bolje. Neko malo imao veću platu, neko malo veću, ali svi su živjeli bolje i ekonomija napreduje. To je najvažnija stvar koja se dogodila u Srbiji. Jer mi ne možemo, ostajte vi sve po strani. Na kraju je najvažnije šta ljudi treba da zarade. Šta će ovi ljudi da zarade iz ovog benda, šta ćete vi da zaradite, šta će ovaj kamerman da zaradi. To je suština politike. Pustimo mi velike reči. I velike sile, veliku politiku. Život se dešava. To je poenta politike. Da li ljudi žive danas bolje nego juče, a da li će da žive sutra bolje nego danas. To je jedino važno. Dao si intervju za nekoliko novina, ali najinteresantnije je... Ovo je u Telegrafu. Ti voliš istoriju. Ne, ja volim. Tu je u mom intervju cijela istorija napravljena. Priča Đinđića i Vučića smrze isti ljudi. Ljudi koji su nesposobni, koji zaziru od onih koji hoće nešto da menjaju. To su neobične situacije gde, evo, ti kao student intervjušeš Slobodana Miloševića, obraća se on Miri Marković, Miro Dušo, Miro Marković. To je život. To znate i vi. A pogledajte tu na nekoliko slike. Imate kako je tih 20-ak, bogom više 30 godina, koliko od kad sam počeo se bavim politikom. Sa Koštunicom, sa Đinđićem, sa Miloševićem, Vučić i ja na protestu. Evo, branite Olju Bećković. Život je takav. Život je čudan. I hajmo za kraj ove godine, pošto danas je taj trenutak kada ispraćamo ovu 2020. Prvo da vas pitamo, kako ćete provesti večeras? Kako ćete dočekati ovu novu 2020. Ja svake godine večeram sa radnicima gradske čistoće. Tradicionalno. Tako, dok sam u Beogradu, to ću raditi. 20 sati večeram sa radnicima gradske čistoće. Ranije smo odlazili, posle toga su oni kretali na ulici, jer oni su imali dosta posla. Jako, jako puno. Jer je bilo i proslava i koncerata. Sada će imati, danas rade samo redovno, zato što nemamo manifestacija. Ali ću sa njima večerati, a svakog jutra prvog doručkujem sa radnicima, odnosno vozačima gradskog saobraćaja. Tako da ću sutra ujutro doručkovati sa vozačima gradskog saobraćaja, večera ću sa radnicima gradske čistoće, jer ja te ljude posebno volim i želim da skrenem pažnju na naše radnike komunalnog sistema. Njih će večeras biti u poslu na ulici negde oko 1200. To su ljudi koji rade u vodovodu, u toplanama. Da kažem samo, danas će, inače, noće će grejanje biti 24 sata, to sam zaboravio. Dakle, toplo. Mada je toplo, inače. Toplo, inače, i sad je, da. Ali bit će 24 sata, nećemo gasiti grejanje. To su ljudi koji rade u gradskom prevozu, to su ljudi koji rade u vodovodu, koji rade u mnogim našim službama. Znači, sve službe rade. Sve će da radi. I moraju da rade. Pa zamislite da nestane negde voda, da ne možemo da popremo u novogodišnjoj noći. To se desiti neće. Gospodine Vesiću, hvala vam najlepše što ste cele godine bili i kod nas dolazili, informisali naše gledalce o svim aktualnim dešavanjima, što ste i u trenucima najvećih gužva i najvećih posla izdvajali vreme da budete naš gost. Nadamo se lepoj saradnji i narodne godine. Mali znak pažnje naše televizije, ali tradicionalno sad bih trebali da se izgrlimo, izljubimo, ali korona pa ne dozvoljavaju, tako da moramo ovako. Za mene je čovek knjige. Za mene je knjiga najlepši pokoj. Inače, moja knjiga na ruskom će izaći. Je to ona spaljena? Da, ona spaljena. Dobio sam prvi primjerak. Čekaj, to ti je najbolja reklama. Jeste. Na kraju su htjeli su da unište knjigu, na kraju su poslednja, poslednja nacista prva. Koja je spaljena. Izlazi na ruskom za Svetog Savu. Kad ćemo inače i otkriti spomenik Stefanu Nemanji. I to ćemo sve i najaviti. Družimo se u narednoj godini. Želimo vam puno zdravlja, uspeha i puno dobrog, uspešnog posla u gradu Beogradu.